Vas pozdravljam u ime galerije. Meni je drago što su nam koleginice došle iz galerije savremene likovne umetnosti iz Niša. Tu je direktorka Emilija, tu je Sonja Vukašinović, a izložbu će otvoriti moja koleginica iz istoričara umetnosti Radmila Kostić. Reći će u stvari o čemu se radi. Mi imamo zaista divnu saradnju sa Galerijom savremene umetnosti Niš. Uvek smo rado prihvaćeni kad su naši zahtjevi u pitanju i nadam se da će se to tako i nastaviti i nadalje. I ovih dana ćemo uživati u ovoj izložbi. Zaista je lepo u ovom prostoru i eto, dajem reč svojoj koleginici.